Ćao drugari, kako su stvari, ja sam Adam i danas ću vam pokazati kako skinete Among Us na kompjuteru, najnoviju verziju sa svim skinovima, kapama i ljubimcima. Ajmo da krenemo. Prvo, uđite u Google. Da se otvori Google, idete dole u deskripciji i imat ćete link do Mega, do ove kao Mega sajta. Imat ćete Among Us zip, imat ćete da vam piše import tu i download. Znači bio ćete kliknete download i da čekate ovo. By the way, samo da kažem, ovo je 99 MB, tako da samo da vam kažem, nije nešto puno. I da, samo sačekajte ovo da se reši i to je to. 5, 4, 3, 2, 1. I kada se završi, sad će vam se pojavi nešto ovako ovdje, od poslednje ekrana, evo ga. I tu vam je Among Us, tu vam je Among Us folder, idete u Among Us i idete amongus.exe. E sad, ako ćete opet ovo odigrati, idete na download, tu će vam biti u downloadu, kao i meni. I da, to je to. Nadam se da vam se svidio klip, ako vam je pomagao, subscribeujte se i lajkujte video i da, to je to, vidimo se, ćao!